Ništa novo nismo rekli, ako kažemo da je bila teška utakmica sa Napretkom I uvek teško, mali broj poena, bilo je neizvesno do kraja, ali ja bih rekao da je srce I ogromna želja u poslednjoj četvrtini odlučilo. Videli ste sami da se radi o utakmici koja je bila bitna I za nas I za njih. Dosta je bilo tenzije pre I tokom meča, kod igrača I nervoze. Zbog toga je jedan od razloga I ovo je taj rezultat ovaj koji ste I sami videli jako malo koševa. Ali dobro, bitno je da smo pobedili, bitno je da izučemo, da izanaliziramo ovu utakmicu, da pronađemo šta još treba se tu popravi, pogotovo u napadu. I da se pripremimo za utakmicu koja sledi, a to utakmica je nikakve ništa. Napredak je ostavio dobar utesak I čudi me njihov plasman. Ne znam da, došle kod njih I kod kadrovskih problema I u drugoj ekipi na mestu trenera. Bio je Peca Ćimović kad smo bili tamo u prvom delu kad smo igrali, pobedili. On došao do promene, možda na tri kola pre kraja prvog dela došao je Boško Đokić. Tačno se vidi njegov rad, igraju se dosta principijalno košarku u kojoj se zna svaki igrač ko šta radi. Dobar skok pod košem, imali su bolji skok od nas. Da, imali su u prvom delu utakmice, prve dve četvrtine, udržali su rezultat I skokom u napadu. Kad smo iskontrolisali skok, mi smo uspeli da I preokrenemo I da pobedimo. Ono što je najvažnije na semaforu piše 59-54 za nas. Tako je, najbitnije je da se pripremimo sledeći meč I da pobeđimo. Da kući pre svega osvajamo. Tako je. Čestitam. Hvala.